I posebno ljudi, moje ideje, i osim kao što vidite danas, vidjet ćemo najčudnije slatkiše koje postoje. Ja ih obožavam, ne može da prođe dan, a da ja ne jedem bilo kakav slatkiš, pa makar i ovaj iz Bugarske. Šta je ovo sve? Za prvu stvar, još uvijek ne mora da postoji, ali neko je izmislio slatkiš koji je bukvalno mozak iz nekog čudnog razloga. Znači vi ne možete nikako svojim rukama da ga pokidate, morate uzeti nož i kada izvučete izlazi ovo ovdje crveno što je bukvalno slatkiš. Šta je ovo? Ne znam kome je palo na pamet da pravi mozak slatkiš, ali okej. Ajde beži. Sljedeći je čak zabranjen u nekim državama. Čak i na prvi pogled izgleda jako čudno, kao neki prašak s kojim se pere vešin i tako nešto ljudi, ali bukvalno to jeste prašak koji vi treba da jedete. Čudno je to što je jako kiselo, jednostavno ne možete da izdržite. Challenge je sada da bukvalno jedete ovo da napravite jednu facu. Ja iskreno mrzim sve što je kiselo, a ovo izgleda kao da je užasno. Pogledajte samo facu od ljudi koji to jedu. Znači, ako dovoljno dugo žvaćete ovaj čudni slatkiš ljudi, bukvalno će da se pretvori u žvaku. Samo pojete da ga žvaćete što više i da izdržite kiselinu. I to je to. Zar nije samo lakše da kupite žvake? Postoje dva ukusa, plavi i rozi. Razlika je samo ukusu, oba su jako kisela, tako da ako vidite bilo kad ljudi taj slatkiš, pazite se. Jer nije toliko lako kao što izgleda. Pazi, ovo ne uku kao ne bre, ovo je lagano. Nije kiselo uopšte. Verujte mi, pravi se samo za TikTok zato što ovo je izazovno. Sljedeći slatkiš se bukvalno pravi kao da je lepak u boji, ali nastavite da gledate ljudi. Ovo se jede i sad će vam eksplodirati mozak. Kada vidite zapravo šta je ovo. Vidite da u ovih kutiji imaju neki čudan oblik, sada ćete vidjeti tačno čemu se radi. Prvo stave što više boje u tome i onda stave ovaj čudni lepak. I to se pretvori u najperfektnijeg gumenog medveda ljudi. Ovo je jako cool, znači kad sam ovo video nisam mogao da verujem da ovoliko perfektno možda izgleda gumeni medved. I da, to je jestivo ljudi, ovo je bukvalno hrana. Liko i to pravi se na TikToku zove Gummy Gang i bukvalno je pun TikTok ovih ovdje stvari, samo pogledajte šta pravi. Jedan košta čak 120 evra, ovo je malo previše. Ovo je sigurno jedan od najskupljih slatkiša ikad, ali vidite zapravo kako izgleda, jako je cool. Meni da neka ovo pokloni, iskreno bilo bi mi žao da pojedem zato što je perfektnog oblika. Čak izgleda kao da nije jestivo, ali ljudi verujte mi da će bukvalno možda se pojede. U posljednje vrijeme su plave jabuke jako popularna stvar, znači ja sam to vidio odavno još, ne znam šta se sad dešava. Ovo je u stvari slatkiš, znači nije obična jabuka na koju smo svi navikli i vidite koliko je sočna iznutra. Meni još nije jasno šta bi to trebalo da bude, ali vidite da dosta ljudi zapravo snima ovo i imaju plave jabuke na drvetu. Normalno iznutra, znači kao prava jabuka, samo jednostavno s polja skroz plave boje. To kada vidim me najviše podsjeća na neki slatkiš, ali nemam pojma što jeste prava jabuka. Još uvijek se ne zna jer niko nije probao, evo ako ste vi probali recite mi. Ali pretvorite i vi like dugme ljudi u plavu boju i svi ga sad izuništavajte, ako biste vi voleli da probate ovo ovdje čudnu jabuku koja čak nije ni voće, nego navodno neki slatkiš koji opet nema smisla. Mogu da se kladim da ne postoji osoba koja ne voli burgere ljudi, znači ovo je možda čak najsočnija hrana. Sad kad ih vidim ovdje zvukovi iz ekrana i sad se 100% pitate šta? To nije slatkiš, nek si normalan. Ljubitelji ove hrane su se malo igrali i fabrike slatkiša prave sada burgere koji su slatki. Ljudi, ja nemam pojma šta je ovo, ali imaju neki prah od utra. Izgleda kao da je kiseo, pogledajte samo ovdje na ovom snimku. Izgleda kao da je ukusno čim uživa u tome, ali eto, vidite sada postoje i gumeni burgeri. Neki koji su to vidjeli su rekli da to je mali burgerčić, mi ćemo napraviti najveći gumeni burger na cijelom svetu ljudi. I to izgleda ovako ako vas zanima, znači ovo je pravo ljudi. Ne znam da li verujete, ali to možda se jede, znači sve što vidite ovdje, sve od gume i sve je napravljeno u fabrici. Ovo izgleda jako ukusno, čak i ako je od gume. I to je taj mali burger koji su oni vidjeli i napravili su samo jedno 10 puta veći. Nema šanse, znači ovo mora da probam ljudi. Verovatno nikad neću imati priliku da probam ovo zato što ne znam niko ko je pravio ovoliki burger ljudi. Vidite krastavac kako izgleda, znači sve je samo ogromno i gumeno u isto vreme. Pa ste ovdje oči su kako je zbunjeno, ovo ništa ne konta. Evo vidite ovdje kako se pravio taj burger ljudi, znači wow, izgleda preteško, evo ovo su oni krastavčini ljudi, sve je cool. Nema šanse. Meni treba hitno recept za ovo. Zamislite ja da snimim kako pravim ovaj ovdje činovski burger. Ovo je užasan, to je previše malo za naš ukus. Vidite da je manje od prsta, sve je tako malo, ali ja želim da napravim najveće na svetu. Ne znam kakav je ukus kad je sve gumeno, ali okej. Ovo sam našao na TikToku, u pitanju je neki slatkiš koji se zove Gushers i ovo je odvratno. Znači ja nemam pojma što ovo treba da bude. Izgleda jako čudno ljudi. Ovdje je od gume ili tako nešto. Nisam nikad ovo probao, ali recite mi obavezno dole u komentarima ako ste vidjeli bilo gde ovo. Ja volim sve bukvalno slatkiše, jedan do sad mi nije bio odvratan, ali ovo ovdje. Ne, izgleda baš gadno. I čak imam neki osjećaj da je ovaj lik stavio sam neki jogurt ovdje, ovo izgleda fuj, ko ovo jede uopšte. Zbog sljedećih snimka će vam eksplodirati mozak ljudi, ovo ovdje je stvarno neko napravio. Fuj, u pitanju su oblici tela koji su zapravo slatkiš ili neka stvar koja jednostavno nije naš oblik tela ljudi. Ovo treba da bude čaša. Užas, brendovi koji prave novčanike su samo jedan dana odlučili da naprave isti novčanik ali kao ustaje, razumeš, zatvoriš ustaje i staviš pare. Ili čak slatkiš obliku prsta ljudi, meni je ovo odvratno. Fuj, pupak.
Ja ne verujem, ljudi, šta se dešava. Ovo je kao neki trend koji je počeo u prošle godini i ja ne mogu da verujem da ljudi stvarno žele da prave stvari koje izgledaju kao čovekov deo tela. Kad gledam ove slike, moram da priznam da mi je malo buka i jednostavno ne vidim baš najbolje, brate. Čak i otvarač za flaše i ovdje kuha. Ako volite skupe slatkiše, ovo ovdje je stvar za vas, ljudi. U pitanju je slatkiš šokolada od Ponoge Zlatalju. I najluksuznija šokolada koju možete proučiti u restoranu, pogledajte, dođe vam ovako u kutiji. I kad ovo dobijete, osjećate se nerealno. Znači, pazite kako izgleda ovo. Izutra je neka karamela, čokolada i spolja je zlato. Kažu da je to bukvalno najukusnija čokolada koju ćete ikad u životu probati. I ako ja ne bih sigurno hteo da jedem svoje pare, ovdje bukvalno platite da jedete svoje pare, znači užas. Vidite kako se pravi, znači bukvalno najobičnija čokolada, samo što je kasnije obložena zlatom. To bogataši zapravo kupuju i ovako izgleda zlato koje se jede. Ne. Ne znam kako zlato ima ukus, ali hteo bih da probam samo ovu čokoladu. Kako god gledaš, čokolada ne može da bude loša. Sigurno ne bih imao da platim ovo, ljudi, ali okej. Hteo bih da probam, što ne. Dobijete čak i jednu kuglu zlatog sladoleda, čisto da se ne prejedete. Znate ono, paze na vas da se ne ugojite, tako da sve vam dođe ovako. Ja ne mogu da verujem. Izgleda kao nešto najskuplje što ćete u životu pojesti, iskreno. Ovoj djevici nije bilo dosta jedna čokolada, tako da je uzela sve što može. Zlato čak i Oreo, znači bukvalno sve. Ja nemam pojma koliko oni plaćaju ovo, da samo dodaje stvari, nije jednostavno samo jesti čokoladu. Spremite se da vam usta skroz budu zlatne boje, tako da to je malo čudno. Ako vam ovako mali slatkiš nije dosta, ljudi, džinovski slatkiši stvarno postoje. Ovo ovdje je najveći sladoled koji su ikad ljudi napravili, ljudi, pogledajte ovo. Kako uopšte držiš ovaj šlapić? Evo veličina pravog sladoleda i ovdje sada imate bukvalno najveći pored njega. Zašto ti uopšte napravi ovo? Meni to stvarno nije jasno, ali vidite kako izgleda ovaj ovdje štapić. Mislim ne možete da ga izvučeš odavde. Zapravo može. Oh my god, ja ne mogu da verujem, ljudi, ali ovo je nešto najluđe. Šta? Evo kako to izgleda. Možete ga držati isto kao pravi sladoled koji je samo veći od vas. Malo je teže da ga jedete od običnog sladoleda zato što je stvarno ogroman. Vidite i sami koliki je, tako da okej. Ako vam mali slatkiši nisu dosta, evo vam ovdje najveći mogući sladoled koji je ikad napravljen. Nemam nikakvu ideju šta je sledeće i kako ljudima padne ovo na pamet. Jedna stvar koju sam ja shvatio je da ljudi baš obožavaju, ljudi, najveće moguće slatkiše. Ova žena je dobila površinu da napravi najveću tortu koja izgleda ovako, ljudi. Ja ne znam koji je ovo oblik. Izgleda kao neka džinovska haljina. I vidite sada da ona pravi dekoraciju za to. Ja ne mogu da verujem, znači šta ljudi poručuju. Da, ovo je bukvalno najveća haljina ikad. Ova torta izgleda veća nego kada bi vi kupili haljinu negdje u prodavnici, tako da ne znam zašto. Zar nije lakše napraviti svoju malu tortu, pojesti i to je to. Ovo je haos. Ovakve torte se bukvalno bacaju, to je bacanje hrane jer nema šanse da niko pojede. A vidimo šta je ovo. Pravi neku džinovsku stvar koja je u crvenoj boji. Ne znam šta ovo treba da bude, ljudi. Jagoda. Oh my god, koliko ovo realno izgleda, ljudi. Okej, ovo nije toliko velika torta, ali opet je cool. Znam da je trend da ljudi prave realistične torte koje izgledaju ovako, ljudi. Vi nemate pojma da je ovo zapravo torta, a ne jabuka. I ovo nije ruka, nego torta. Oh my god, ovo iskreno užasno izgleda. Ja bih se uplašio da meni neko ovo uradi da mi donese ovako, brate, užas. Sami se sjećaš nečiju ruku i jedeš, to je malo gadno. Ali okej, to je sada trend na internetu i svi ovo rade. Recimo, ovo izgleda kao najobičnija patika, ali ne, u pitanju je torta. Ako želite, možemo čak da radimo isto da li je nešto torta ili stvarnost i da pogađamo. Najbolje mi je kad uradimo ovako nešto što je 100% drvo, ljudi, ali nije jednostavno. Ovo je prava torta. Kako, znači, ja sam uvek u šoku kada vidim ove prave torte, nije mi jasno. Da sad radimo taj izuzum, svi bi rekli da ovo je prava pljeskavica. Jednostavno izgleda tako, ali ne, ljudi, sve što vidite ovdje, bukvalno sve je torta. Šta? Ja sam jednostavno u šoku. Hoću da radim taj izazov sa vama, ljudi, obavezno. Ovo izgledaju kao perfektni Oreo keksi, ali nije, ljudi, to je jednostavno torta. Snimam uskoro taj izazov, tako da spremite se. Zatrnuli izglednicu prsten, to ste sigurno vidjeli. Pogledajte šta sam pronašao, ljudi. Ovaj lik ovdje nije normalan. Odlučio da napravi džinovsku, najveću moguću verziju tog slatkiša. Pazite sad ovako. Spremio čak i oblik, apsolutno sve je spremio. I to bi trebalo na kraju da izgleda nešto ovako. Sad ćete vidjeti kako je ispalo. Ovaj video ima 5,5 miliona lajkova, tako samo gledajte dalje, ljudi. Znači, sipao je neku čudnu vodu i nešto što treba da postane zapravo slatkiš ovdje. Čini mi se kao što da zaleti. Da, to je to, zaleđeno je, ljudi. I sad bi trebalo da izgleda kao najveći mogući slatkiš koji ste ikad videli. Čekaj, moment da istine kako je ispalo. I evo ga! Ako ovo pojede, ljudi, ovo je za 500 ljudi. Ako nekoj devojci odnese ovaj prsten, bukvalno svaka bi pala na to, sigurno. Ako ne bih hteo slatkiš džinovskog prstena, brate. Ako ikada budete u Kopenhagenu, imate ovo ovdje, znači bukvalno čokolada koja se ispred vaših očiju pretvara u zlato. Ja ne znam kako ovo radi. Tako uzme najobičniju čokoladu, ljudi. Ovdje se malo probučka i to je to, posle zlatno odjedno. Kako god, ovo je tu jeftinija opcija i opet jedete zlatnu hranu koja nije toliko skupa, ali opet je preskupa, ljudi. Postoji taj čokoladni prah gdje se nalazi malo zlata i jednostavno sve pretvara u zlatnu boju. Nemam pojma u čemu je fora i zašto ljudi toliko vole da jedu zlatne stvari, ali okej. I ljudi, to bi to od klipa, ja sam se svidio, ako jeste, izvolište like za drugi video gdje ćete gledati najčudnije slatkiše. Kliknite dole da posjetite Eurotema, najjače porede na YouTube-u, a gore kliknite ljudi za prethodni video, tako da vidimo svi na tom tu gore videu. To je to, čao!